3 miliona dinara. Možda je pravo vreme da pomenemo ponovo kome će novac, već je lepa suma 96.000 dinara i kome će ta suma otići. Još jednom. Pa, ja sam mislio da 119 dece sa Kosova i Metohije, bez jednog ili oba roditelja koji žive na Kosovu i Metohiji sada kao ta deca, a njihovi roditelji su stradali 98. 9. godine, da oni dobiju taj novac i sada je to otprilike po 1000 dinara. Mislim da bi bilo u redu da bude otprilike 2-3 hiljade po jednom detetu i mislim da bi to bila neka mera kojom bih ja bio zadovoljan, a mislim da bi oni bili zadovoljni. Od vas zavisi. Imate jednu vrstu pomoći i 5 pitanja do 3 miliona dinara. Spremni ste za 11. pitanje? Onda idemo na 11. pitanje. Kako se zove vladajuća dinastija Monaka? Poznajem. Gibelin? Gelf? Grimaldi? Genoveze? Malo je nepristojno, ali poznajem. Slučajno, da. Pa mislim, ispašće da je namešteno 700 godina jedna porodica vlada u Monaku koja ima 30.000 stanovnika i koja je jedna od najbogatijih zemalja u Evropi, to je porodica Grimaldi. Definitivno, bio sam 2 ili 3 puta. Oni kod nas? Pa oni još nisu bili kod nas, suviše su politički, kažem, mali da bismo ih zvali zbog političkih razloga, a suviše lepo žive da bi imali neke druge razloge. Dobro, ako neku privatnu posjetu, zašto da ne? Do tada, vaš konačan odgovor? Grimaldi. Grimaldi. Ukoliko poznajete ljude, a kažete da poznajete, ovo je tačan odgovor, naravno, 192.000 dinara. 192.000 dinara. Ovo već... Sad već dobijem tremu da li da odustanem ili ne, ali probat ću možda još jedno. Pa u svakom slučaju možete vidjeti pitanje, pa onda odustati. A to je isto moguće? Aha, apsolutno. Pa onda idemo do kraja. To mi niste odmah rekli. Naravno, pogledate pitanje i ukoliko želite... Jasno, idemo da, naravno. Da pogledamo i sljedeće pitanje. Idemo na sljedeće pitanje za 375.000 dinara. Uopšte vam nije loš sistem ovdje. Nostromo je ime kosmičkog broda u naučno-fantastičnom filmu Odiseja u svemiru 2001. Planeta majmuna. Totalni opoziv. 8. putnik. Pa mogu da potrošim pomoć moje ćerke, mislim, za svaki slučaj. Razmišljate? Kod nas ekspert, pa mislim, otprilike imam odgovor, ali mislim da bi volio da čujem i nju. Pošto mi uglavnom ili zajedno gledamo takve filmove ili ona gleda pa pamti šta se događa, tako da je ona ekspert. Koji je njen omiljeni glumac, znate? Pa to možete pitati sad. Evo, pitat ću. Pozvat ćemo ćerku. Ona sve serije zna, tako da... Pozvat ćemo ćerku Jovanu. Da? Halo? Da? Jovana? Halo? Ivan Zeljković ovdje, vi želite li da postanete milioner? Dobro večer. Jel voliš da gledaš filmove? Volim. Koje filmove? Pa sve. Komedije najviše. Komedije? Omiljeni glumac? Richard Gere. Richard Gere? Da. Dobro, glumica? Lisa Kudrow. Odmah iz mesta sve zna, jel? Jovana, da li voliš naučno-fantastične filmove? Pa ne baš, onako. Onako? Da. A moraš sad da pomogneš tati? Ajde, pokušat ću. Ajde. Jovana, koncentriši se. Važi. Ukupno 30 sekundi da se ti i tate ispričate, jel može? Može. Vreme kreće sad. Evo imamo da odgovorimo kosmički brod po imenu Nostromo u kome filmu se pojavljuje. Ovdje su navedena 2 filma u kojima nema kosmičkih brodova, to je Planeta majmun i Totalni opoziv, znači ostaje Odiseja u svemiru i 8. putnik. Dakle, brod Nostromo se pojavljuje u filmu Odiseja u svemiru ili 8. putnik. Šta ti misliš? Ja mislim da je 8. putnik. Ja isto. Čini mi se da je 8. putnik. Da, mislim da je 8. putnik. Mislim, ali ne znam. Nisam da si. 8. putnik. Jeste zajedno gledali ovaj film? 3 puta. 3 puta? Da. I Luka je gledao sa nama. Luka? Šta ti misliš, Luka, je li 8. putnik? Ali tata ne smije da se okreće zbog propozicije kviza.
Luka? Da, jeste. Pa, Gledali smo sve zajedno. Sva 4 filma smo gledali više puta, da. to su klasici. Vaš konačan odgovor. Osmi put. Za 375.000. Za 192.000, nije? A ne, za 375. 375. Super. Kod nas taj sistem ide Boga mi. jako brzo. Imali ste 192.000 dinara. Zagarantovana suma je 96.000 dinara. Nemojte A vi tako. imate 375.000 dinara! Zorane, 375.000 dinara, ovo je ujedno i rekord kviza. Nama je izuzetno drago da smo u ovoj emisiji stigli do 375.000 dinara. Molim vas, ako niste sigurni za ovo sljedeće pitanje, nemojte odgovoriti da makar se izjednačimo sa rekordom, a govorimo rekord. Idemo na lep broj 13 i 13. pitanje. Pitanje glasi. Koliko država članica imaju Ujedinjeni Arapski Emirati? Nećete mi verovati, bio sam pre godinu dana. Poznam šejka koji, šejk Zaid, bio sam u zvaničnoj posjeti za prošlu novu godinu, bilo u novinama, bio izbio mali skandal, navodno bila je privatna posjeta, znači znam skoro sve o Arapskim Emiratima, kad su nastali, koliko su imali tih državica na početku, koliko su posle imali, koja je najvažnija. Imaju 7, glavni taj emirat je Abu Dhabi, zato što je u njemu bilo najviše nafte i onda je porodica iz Abu Dhabija, u stvari sada vladarska, mada je Dubaj zapravo sada financijski najmoćniji. Dakle, definitivno ima 7. A da vidimo šta će reći. Abu Dhabi je centar, Dubaj je glavni grad. Šta rade tamo? Imaju naftu i prave veštačka ostrva od granita i sve zalivaju i imaju grad koji liči na New York. Ako odete u Abu Dhabi, ne možete da verujete da ste na arapskom nekom kontinentu, izgleda kao sred Amerike. Ja se nadam da će me pozvati u neku kraću prijateljsku posjetu. Savjetujem da što pre posjetite, da organizujete tamo kviz. I da pitate od koliko se republika sastoji Srbija i Crna Gora. Srbija i Crna Gora. Ali ne da im date milione, nego nešto drugo. Vidimo šta će kompjuter reći. 2, 5, 6, 7. Ovaj kviz je inače van konkurencije za dobrotvorne svrhe. Već se pravi, nećete mi dati pare. Da, povlačite ulog, jel? Ne, moramo ispoštovati formu kviza do kraja. Vaš konačan odgovor je? 7. Ne računajući ne specijalne izdanja, kviza želite li da postavite milione, rekord je 375.000. Računajući specijalne izdanje, rekord kviza je 750.000 dinara! Naravno, tu i ček na ime Zoran Đinđić, 750.000 dinara. Evo je moj autogram dole. Da sačekamo možda... Da sačekamo, nek bude kod nas, ili nek bude kod nas. Evo, bit će kod nas ček od 750.000 dinara, naravno, možemo reći Zoran Đinđić samo posrednik, jer smo rekli kome ide novac. A mi, prvi put u kvizu želite li da postanete milioner, možemo da pogledamo i 14. pitanje. 14. pitanje glasi. Kom našem poznatom glumcu je deda bio rođeni Nemac? Znate i ono? Pa, da vidim. Vidjet ćemo. Zoranu Radmiloviću, Danilu Stojkoviću, Predragu Ejdusu, Stevi Žigu. Pa ne bih se kockao, ali mogu posle da odgovorim pa da, znači, završimo 750, znači... Vi pogledate pitanje? Ne, kažem u redu, zaustavljam se na 750.000. Nećete da probate? Ne. Sigurno? Sigurno. To je konačna odluka? To je konačno. Nemate nijednu vrstu pomoći i odlučujete se da
odustane. Da. To je konačno. Jeste. Konačna odluka našeg takmičara je da odustane. A sada... Žigoni. Po čemu mislite? Kako ste... Pa mislim da je Žigun, mislim da je on nešto slovenačka neka varijanta, Linije. neki Severna. Fox, i tako, ali nisam siguran. Je to onda Obeležili biste? Recimo da se igramo. Da se igramo Znači do ovo je ideje. 750.000 dinara, to je vaše. Jeste. Izvolite. To je sada za zaista... svaki slučaj, da. Bolje da to... Da, bolje za svaki slučaj. Da. Obeležili biste Stevi Žigunu. Da ste rekli Stevi Žigunu, ne biste imali 750.000 dinara, već 96.000 dinara, jer je tačan odgovor Zoranu Radmiloviću. Vidite kako, utisak vara, da. Lepo smo se igrali. Da. 750.000 dinara, apsolutni rekord kviza. Želite li da postanete milioner? Još jedan aplauz. Gospodin Zoran Đinđić.